How? Ha? Carco? Está. Tako već maže. Vrći mi stari. Ne da. Dobro. Gdje je delpo ome. Dosta, ja brišem ovaj svet, baš mi briga, neću više ovaj svet. Drži ovo. Daj mi svoje. To drži, to drži, to tvoje, to tvoje, to tvoje. Ovo nije moje. Dobro, hvala ti na pike. Pa nek čije, ja nemam to! Pa nemam ni ja! To tvoje, tvoje. Ti si naš Iron Sword! Sjećaš se, tvoje. Je moj! Jes! Ti mi jebe majku. Diga je lava ona. Šta? Pa može. Daj mi, daj mi i vrata i sve što si napravio iz zemlje. Evo ti vrata. Daj mi sekiru. To... Iron sekiru. To... Iron sekiru. To... A vrati ti onda meni stone. Ne da. Uzimaj. Ne dam, uzimaj! Ej, ovo je tvoje. Nabavi pesak i odmah da se peče. Evo, da se kuda se peče, ti da se pečeš. E pa nemam, ukrosti mi stvari. Šta sad? Ako napraviš još vrata, ja majke mi završavam ovaj crilje. Dobro, dobro, dobro. Neću da pravim vrate, tako idem pesek da nabavim. Pa ti si vikno još vrate! Nisam rekao još vrata, nego još si napravio vrata. Ne, rekao si još vrata! Nabijem ti ja vrata na nos. Ja razumem u hitar slučaj, naš, treba vrata još, ja... Vuci, potegni, ruši drveće, pravi vrata. Napravi, jazda je druga vrsta vrata, malo stavnija, ali nema veze to naš. Da to nista, ti to ne primijetiti, razliku u bajama. Evo, jel dosta 38 peska, jeste. Robo. Šta će ti toliko peska? Pa jesi rekao ti dam pesak da ga pečeš? Ne puno! Za glas penove! Jebala te vrata. Tebe, ko je pravio, ti ili ja i ti si? Ćuti! A šta si ovdje stavio? Ne znam, ti će ne stavio tu tako. Pa se kao, što ruši vrata? Zabav se uruši. Gde opovan sam, opuj me. Opaj me. Evo, ali nemoj da me killaš da me bane duješ. Evo ti stakla! Stavlja... Gle, i ovo si! Dosta, dosta, dobro. Kive, meni... Glass... Glass... Meni, vraćaj mi op. Pa evo ti vamo se prži ovo, bre, govno. Pa nema veze, vraćaj mi op. Ne mogu da otvorim. Ne znam, možeš. Dobro. Ma nemoj. E, ako ih srušiš? Dosta game mode, jedan, pa uzimam TNT, gotovo, puko sam, gotovo je. Dobro ima torč. Ko je tražio, dobio je. Aj, dobio. Čekaj da bacimo TNT. Samo, uvijek uvrljeno stvari. Vidjet ćeš!
završili smo serijal, ja sam...